Pozdrav svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas, posle jako dugo vremena, se ponovo družimo. Da li će sada ovo da bude konačno moj pravi comeback na YouTube, ja stvarno ne znam. Zato što to ne zavisi uvek samo od mene, već od brojnih nekih faktora. Danas ću snimati modni žiri. Zašto? Zato što svaki put kada napravim neku dugu pauzu, uvek mislim da publika koja mene gleda najviše nekako voli da gleda modni žiri, uvek im je to jako interesantno i onda prosto, eto, kao neki povratak, mislim da je to super. Tako da, ako imate neke ideje za neki sljedeći video, obavezno mi pišite dole, ja imam u glavi neke story time, ne story time, nego kao neke rant videe, tako nešto u tom fazonu, ali u suštini vidjet ćemo još kako to sve ide. Danas se nisam posebno pripremao za ovaj modni žiri, imam nešto izmešano, par poznatih ličnosti i nekoliko youtubera, ništa specijalno, ali kada sve saberem i oduzmem, treba mi nešto što nije toliko napeto, nešto što nije toliko stresno, da se vratim ponovo na YouTube. Inače, ne znam kako će da radi, mislim da sam uspio da popravim mikrofon na kameri, u stvari mikrofon je sve vrijeme radio, nego je kamera u stvari bila problem, tako da nemam pojma da li radi, da li ne radi. Trenutno sam uključio, kako je, tako je. Da li šušti, da li ne šušti, ne znam. Jako dugo nije radio i mislim, samo sam resetovao kao kameru na fabričko podešavanje i sad se nadam da radi. A mislim, ne mogu da verujem, pošto to je mjesecima i mjesecima, imam taj problem unazad i ako sam uspio to da rešim ovako sa klikom na dva dugmeta u isto vrijeme, to je trajalo 3 sekunde, onda svaka čast. Tako da, eto. Krenut ću totalno random, imam nekoliko youtubera i nekoliko poznatih ličnosti. Tako da šta znam, pripremite sebi neku kafu, nešto tako za početak. Nemam pojma koliko će trajati ovaj video, da li će biti dug ili ne. Ovako, krenut ćemo od Lee Stanković. Što se tiče ove ovdje fotografije, onako, ok, fotografija za Instagram, cute je za tu mlađu publiku, ali ništa ovdje nije specijalno, ništa ovdje nije fashion na ovoj fotografiji, jedino, kažem, ove čizme, pa onako, ok su, tako da, eto, to može da prođe, a ovako, generalno, samo je kao cute, ali ništa specijalno, ništa da me oduva da padne sa stolice, tako da, eto. Sljedeća njena fotografija je sa ovim kučetom u kolicima. Nekako mi je ova fotografija više za neku privatnu arhivu nego za Instagram, ali ajde, mislim svi imamo takve neke fotografije na svom Instagramu. Jedini problem koji imam sa cijelim ovim njenim outfitom jesu ove pantalone koje liče na viršle u omotu, ali ne znam, mislim to se toliko više ne nosi, to je ispričana priča. Prošle godine bilo je nekoliko devojaka koje su to nosile ono kao fosil, onako, ono više nema nikakvu poentu, ali eto, kao neko još to nosi, tako da mi je bilo zaista iznenađenje kada sam sada video Leu Stanković da ovo nosi. Ovako, dalje, Jana Dačević. Što se tiče Jane Dačević, pa nešto, ovako nešto za plažu, za neko nebitno dešavanje je skroz ok, ali, imam problem sa ajde, gornji deo manje više ok, iako mi realno više deluje kao nešto za spavanje, neka majčica. A shorts mi izgleda kao da ste uzeli vešalicu, evo je baš slučajno ovdje. Mislim, uvek ovdje imam neke stvari oko sebe, tako da imam ovdje i vešalicu od mog bade mantila. Bukvalno kao da ste uzeli shorts i nakačili novu vešalicu i to je to. Ne sviđa mi se kako je stoji i ovo sve spark i nemam pojma. Ovako, što se tiče njene sljedeće fotografije, jako mi se dopada, dopada mi se poza, dopada mi se kako sedi, opet kuče, mislim kuče uvijek na svakoj fotografiji je tu kao neki cute detalj, ono kao i da nećeš moraš da lajkuješ. Jedino što mi se ne dopada to su ove sandale, tako da žao mi je što ne mogu da vidim full moment pošto je kropovana fotografija, ali nema veze. Uglavnom, lepo je. Sljedeće, ajmo neku poznatu ličnost, na primjer Maja Perović. Ovako, što se tiče ove haljinice,
Šta znam, to nije nikakav fashion moment, apsolutno nikakav. Haljina izgleda jako, jako jeftino i bez veze, ali u suštini na ovaj ten i na moru ovo može da izgleda jako, jako dobro. Problem kod Maje Berović na svakoj njenoj fotografiji, ne samo na ovo, je to što ona apsolutno ne ume da pozira i, ili neko možda koje savjetuje kako da stane, mada ne verujem da ima nekoga koje savjetuje kako da pozira. Prosto... ona ne ume da stane, da se slika i to je to. Da je neka druga poznata ličnost ovo obukla, tipa Zorana ili neko na taj fazon, oni bi se slikali i ovo bi prštalo. Tako da, sa te strane kada gledam, nije tako loše, ali generalno sve ovo zajedno, kosa i tako to, nešto mi to ne. Sljedeća fotografija... Joj, sve mi se ukrotilo protiv mene. Šta je ovo? Sljedeća fotografija Maje Berović jeste ova na bazenu ili na plaži. Da sam ja bio na tom bazenu ili na toj plaži i da sam je video u ovom kupaćem, nikada mi ni na kraj pameti ne bi palo da je ona poznata ličnost. A kamoli da je ona Maja Berović, koja je kod nas trenutno jedna od najpoznatijih. Znači, ovdje apsolutno ne liči ni na kakvu poznatu ličnost. Apsolutno mi se ne od... Mislim, kako da kažem, ovo je kupać jednostavan, basic, okej, razumeš? Ali nešto... Nema mi taj neki moment dive, taj neki moment celebritija, razumete? Tako da, eto, nažalost. Sljedeća je Marija Žeđelj. Marija Žeđelj je zaista neko koga ja jako podržavam i mislim da je kod nas, da kažem, bloger, youtuber, već sada, mislim, ona je definitivno postala model. Devojka koja najviše ima stila, najviše ukusa i prosto zaista ima to nekako svetsko lice, svetski styling uvek, totalno ono za New York. Tako da, ceo ovaj outfit je jako dobar. Patike su čak ok na ovu kombinaciju, ali samo zamišljam kada bi bilo neko dešavanje da ovo bila neke sandale bez platforme, naravno, samo ravne tamo i da ima neku lijepu visoku štiklicu. Mislim da bi to bio pun pogodak. Tako da, šta znam, Marija zaista jako, jako grmi. Sljedeća njena fotografija je nešto ovako svaki dan, tako neka varijanta. Lepo, stylish, ovako sve u jednom tonu, kao tamnije i samo ova majica da to nešto razbije tu monotoniju. Tako da, zaista, zaista jako, jako lepo. I vidi se da je model, s obzirom na to i da je na ovakvim običnim fotografijama ona zna kako da stane, otvori oči, spustila je bradu tu, dala je taj kao opasan pogled, bez obzira na, kažem, na to što je to neka najobičnija fotografija, nije nikakav editorial da znam. Sljedeća je Tanja Savić. Ovo je valjda i spot njene nove pesme. Nažalost, nisam oslušao njenu novu pesmu, ali ja Tanju jako, jako volim. Sviđa mi se i kako peva i ovako kakva je kao ličnost, mislim, super mi je. Tako da šta znam, ovaj outfit... Ok, moglo je da izgleda još glamuroznije, da nekako još opasnije. Kažem, nažalost, nisam čuo pesmu pa da znam, na primjer, da li bi uz ovaj outfit bilo bolje da je stavila jedan visoki konjski rep na ovako na vrh glave, tako nešto, da je neki opasan look napravila. Dopada mi se to što je stavila minđuše bez ikakve ogrlice, jer samo po sebi ovaj moment je dosta efektan. Tako da... Šta znam, šminka je dobra, Tanja je jako, jako lepa i skladna, tako da, ok, kada bi ocenjivali, ovo bi bilo nešto 4 od 5. Sljedeći je Vlada Gašić, Street Fashion. E sada, ovo ovako, za neko fotografisanje, ne znam, nešto mi nije specijalno. Ovaj moment ovih narukvica na njegovoj levoj ruci mi je katastrofa. Baš mi izgledaju onako kao dečije, kao prije kad su pravila od onih gumica. Mislim, katastrofa. Ne dopada mi se. I ovaj moment ovih fake tetovaža koje se vide iz aviona da su fake. Bukvalno izgledaju kao ono sličice, kao preslikavače i žvake. Ništa mi se to ne dopada. Šešir ovaj pecaroški... S obzirom da je on neko ko kao prati trendove, ovo uopšte više nije u trendu. Patike su, da kažeš, jedino ok ovdje i to je to. Nažalost, tako je. I ovo je još jedna njegova fotografija, ovdje su patike grozne, ali bukvalno grozne, a sve drugo je ok. Nije za fotkanje, mada i što da ne, ovako dobra je fotografija. Tako da ne mogu da kažem, ovdje mi se dopada, ali ona prethodna nikako mi se ne sviđa. Sljedeća je Jelena Karleuša. Ovako,
ovde nema ni F od fashiona. Jedino, ovde je stvarno dobro, ja Jelenu jako volim i zaista mislim da se kod nas niko ne oblače bolje od nje, ali naravno da se neću uvek složiti sa onom što je obukla, prosto nisam taj tip ako mi se neko dopada u jednu ruku da ću uvek hvaliti to što je obukao. Ovde mi se dopada šešir i dopada mi se torba. Kupać je katastrofa, po mom mišljenju jako mali za nju, i ako neko prati modu i ako je neko zaista u tom svetu, zna da je smrtni greh u modi da imaš kupaću koji je toliko mali, silikonske grudi koje su ogromne, pritom da ti dole kao ispod kupaća kostima viri kao dojka, mislim to je stvarno bez veze, tako da tu apsolutno nikakav fashion ja ne vidim. A ovako šta znam, ajde, kao boja kose mi je super, sve to super, naočare, sandale, mislim za slikanje, okej. Okay. Ali kažem, kupaći, ne. I dalje mi ove naočare imaju ovaj, od antirefleksa imaju ovaj plavkasti, ljubičasti ocijen, ne znam ni ja. Naručio sam nove naočare koje trebaju da mi stignu do duše iz Francuske, pa sam malo duže čekao i treba da stigne 9. augusta. Ne znam kad će biti ovaj video, uglavnom pre jedno... Danas je 5. august, a ja sam tipa negde 1. augusta naručio naočare. Tako da okej. Okay. E sada sljedeći, da, one neće imati ovaj ocijen, to sam htio da kažem. Sljedeća fotografija Jelene. Problem kod cijelog ovog outfita, koji je jako efektan u smislu da izaziva reakcije, jeste to što ti kad prvo pogledaš ovu fotografiju, ti prvo vidiš outfit pa tek posle nju. Nekako je u mom mozgu, moja logika misli da bi uvek trebalo prvo ta osoba koja nosi taj neki outfit da se ona prvo istakne, da ona sija i tako dalje, a tek posle da ti obratiš pažnju na to što je ona obukla. Naravno, ako si nešto obukla da ćeš privlačiti pažnju, ali generalno ovo, kada pogledam, prvo svi pogledaju onaj outfit i kao šta je ovo, i onda kao aha, je to Jelena, razumete šta hoću da kažem. Da je nešto drugo, makar bez ovog detalja na glavi ili nemam pojma, kasnije kada je skinula opet mi je nekako bilo too much, nemam pojma, uglavnom nije mi to, ona zna jako bolje. Dalje, Tamara Ćosić, lepa svaki dan, ona je zaista prelepa, ja nju obožavam, mislim da ima jako puno stila, ovdje mi se sve dopada, cijela kombinacija je jako dobra, poza i fotografija, kosa, apsolutno sve jako dobro, bez greške. A ovo je ovako nešto opušteno, neki ručak, ja zaista za nju mislim da ona ima jako puno stila i prosto... Ne znam, ona onako tip devojke koja se meni najviše sviđa. Tako da to je to. Dalje, Dara Bubamara na nekoj proslavi, ne znam šta je ovo. Ne mogu da komentarišem s obzirom da mi se ovaj moment frizure ne dopada. Ovo ovako nešto. Ta punđica na vrhu mi je out. Sve drugo je lepa frizura, ali to gore nešto mi se ne dopada. Ali ajde, nebitno frizura i to. Problem kod cijelog ovog outfita i ove haljine, to je što ona nema postavu i njoj se vidi i brushalter i gaće. Meni se to lično ne dopada, mislim da bi bilo bolje da imala neku postavu u boji kože ili tako nešto. Tako da, eto, dalje Andrija Jović. Kao neki moment... Moj problem kod svih ovih ljudi koji bi htjeli da budu modeli, odnosno koji sebe predstavljaju kao neke modeli, tamo napišu bloger, model i tako dalje, nekako moraju ljudi da razgraniče šta je Instagram, a šta je stvarno moda, razumeš? Mislim, jedno je na Instagramu da ti nešto ispoziraš, a drugo je da si ti stvarno neki fashion model. Ovdje on pokušava da, po mom mišljenju, glumi nekog fashion modela, ali ovdje niti izgleda na ovoj fotografiji kao takav neki model, niti outfit govori o tome, razumete? Prosto, outfit je ovdje baš bez veze, jedino kažem, ovaj duks i ova majica je okej, ali ni to, a patike su katastrofa. Još ovako prljave, nikakve, ne znam uopšte koji je to brand, šta god daje, jako loše izgleda, možda budu i najskuplje na svijetu, apsolutno nebitno. Kada je moda u pitanju, pare su apsolutno nebitne, ako nešto ne valja, ne valja, ove patike su grozne, ja iskreno u njima ne bi otišao ni na pecanje. Tako, on sada u ovim nekim kolicima,
opet te patike koje su jezive i katastrofalne, apsolutno ni nešto ne liče. I ovo je fashion, ovo je smrtni greh. Ja mogu da se kladim da ovo nije Gucci dug s gore, ali to je to nešto kao pokušaj da stvori taj neki Gucci vibe. Sve zajedno, kažem, nije tako loše i za svaki dan stvarno je okej, ali prosto smrtni greh u modi je da nosiš bilo šta što imitira neke velike brendove, ako to nije veliki brend. Naravno da svi mi imamo u glavi nešto kao šta nam se dopada od nekih dobrih dizajnera, tipa nešto Louis Vuitton, Gucci, Prada, Tom Ford, uvek nam se neki detalji dopadnu, neki komadi, ali prosto ako nemamo novca da to kupimo ili ako ne želimo da damo novac na to, ne bi trebalo ni to da imitiramo. Tako da li je sad to kao pokušaj imitacije Guccija sa tim duksem ili ne, apsolutno mi nije ni bitno, ali kažem, eto, prosto za u buduće i za vas da znate, nemojte da se trudite da kupujete nešto da bi to nešto podsjećalo na nešto što je original, ili stvarno da kupujete neke fake patike u nadi da niko neće da prepozna da su one fake ili tako nešto. Mislim, to se jako, jako lako prepozna kada neko prođe pored vas u fake patikama. Mislim, to se vidi iz aviona da je fake, razumete? Ne bi neka patika koštala 1000 evra ako neki Kinez može da uradi za 50 evra da izgleda isto, razumete? Tako da to je to, da vidimo da li je još neko ostalo za danas. Za danas nam je ostala samo još Ruža Rupić. Što se tiče ove ružine fotografije, ova fotografija mi je stvarno okej, ne mogu da grešim dušu, ali ne dopada mi se što je pozadina do te mere blurovana. Drugo, nokti su izrasli, vidi se iz aviona. Ja mogu da zoomiram ovdje na telefonu, a vi ne morate. Ovako, imam jedan samo komentar za te nokte. Što se tiče tih dugačkih noktiju, one apsolutno više nisu fashion. One su fashion na Instagramu, kada ih nosi Cardi B i tako neko. Ali ti dugački nokti, ovako ovolike, koje su se radile ono u 2005. godini, da si vide da imaš nokte, to je out, ljudi. Sada je popularno da imaš kratke nokte, kratke ili eto sa minimalnom nekom dužinom, i da imaš samo trajni lako odrađen, to je to. To je sada fashion i to je sada vrhunac i ništa drugo, razumete? Možeš da imaš neki nail art ili tako nešto, ali da su nokti samo, akcenat je uvijek na zanokticama, da one nisu predugački, da nisu predugački, da onaj sloj gel od gore nije ono iz aviona da vidiš da je to neka nadogradnja. Čak i ako ima neka tipsa ili nešto, to mora da bude vrlo minimalno da se to ne vidi. Znači, to je sada fashion. Nije moderno da imaš kandže od 5 metara sada u 2019. godini, već je fokus na tome da su one normalne neke pristojne dužine, ali da su stvarno nokti uredni i negovani. Tako da trajni lak je nešto što je zaista jeftino i što manje više svako može sebe da priušti, a eto, nema potrebe ići sa nekom nadogradnjom od ovolikom. Ako, mislim, to nije fashion. Ali okej, uvijek postoje ljudi koji će nositi nešto u inat svima i stavljati sad cirkon i tako neke gluposti, samo da se nakinđu i reka ne kažem sada konkretno za Ružu Rupić, nego ima jako, jako puno devojaka koje vole da rade takve nokte, ali meni to nikada nije privlačno, nikada mi to nije nešto što je interesantno. Uvek su mi svedeni nokti, čak koji su svi u jednoj boji, nešto jako diskretno, normalne neke pristojne ženske dužine, to mi je skroz uvek ono turn on, razumete, to me baš ekstra. Usta su joj katastrofalne, ali bukvalno katastrofa. Zato što ako bi ti sada, mislim, dodala tu još jedan kubik, ti bi eksplodirala, razumeš? Mislim, toliko ih je uradila da je to katastrofa, a prvo ona kao na YouTube, kao uradit ću samo malo da to izgleda prirodno, razumeš? Okej, ali ja ne znam zbog čega devojke sebi u glavi postave tu granicu predaleko ili jako lako pređe tu granicu prirodnog i onda se unište s usnama, kao što se ona ovdje uništila, a kažem, ovo što se tiče cijelog toga outfita, nit smrdi, nit miriše. Sljedeća fotografija, ovdje je kosa, po mom mišljenju izgleda kao da ima periku, ali ajde, zahvalila se nekom frizeru i tako dalje. Tako da jedino s te strane mogu da razumijem ovaj outfit. Ovo apsolutno nije outfit za fotkanje i neko mora da kaže Ruži da ne mora pošto poto da objavi fotografiju na Instagramu. Ako je neko slikao koji se ne dopada kako izgleda, ne mora da to stavi na Instagram. Neko ko sebe smatra Instagram zvezdom,
po mom mišljenju mora da vodi računa šta stavlja na Instagram, šta ne. Ja, na primjer, svoj Instagram niti sam reklamirao u svojim videima da nešto sad, ja, ovo je obavezno me zapratite ili tako nešto, ili bilo šta, jer nikada nisam mislio da je moj Instagram bitan uopšte za cijelu ovu moju priču. Tako da smatram da na svom Instagramu mogu da stavim šta hoću. I ranije mi profil bio i privatan, dosta dugo, i tako da nisam nikoga ni prihvatao, niti bilo šta, ali ako se odlučuješ za takav neki potez i želiš da praviš Instagram karijer, onda zaista praviš Instagram karijeru. Ne stavljaš fotografije jednu u pidžami, jednu u spavačici, drugu kako brišeš pod kući, treću sa crvenog tepiha. Nekako to ne ide sve zajedno. Tako da, eto, to je to. Nadam se da vam se dopao moj comeback video. Nemam pojma, kažite mi šta mislite o tome. Nadam se da se moje kolege... Realno boli me dupe, ovako su se 100 puta do sad naljutili. Tako da, eto, ja vas sve puno pozdravljam, vidimo se u sljedećem videu, obavezno se subscribeujte na moj kanal i to je to. Ćao!